Dobro jutro, dobar dan ili dobroveče, kad god da nas slušate. Dobrodošli u podcast Lagana priča. Ja sam Ana. A ja sam Marko. I danas vas pozivamo da usporite sa nama. Dobrodošli. Ako nas slušate dok negde žurite, dok vozite ili spremate po kući, zastanite na sekund. Skuvajte sebi kafu, napravite čaj. Smestite se negde gde vam je udobno. Danas nemamo strogu temu. Nemamo stručne goste, nemamo teška pitanja na koja moramo da damo odgovore. Danas samo pričamo. Pričamo o onome što nas sve okružuje svakog dana, a retko o tome zaista razmišljamo. Pričamo o vremenu. I ne mislim na sate i minute koji nam stalno beže, nego na ono vreme napolju, na oblake, kišu, sunce i kako se mi osjećamo ispod svega toga. Znaš, Ana, danas je baš jedan od onih dana. Barem ovde kod nas. Sivo je, oblačno. Kad sam se jutros probudio i pogledao kroz prozor, prva misao mi je bila samo da se vratim pod ćebe. Potpuno te razumem. Nema onog pritiska jarkog sunčanog dana. Kad je napolju prelepo, toplo i sunčano, uvek imam taj čudan osjećaj krivice ako ostanem kod kuće. Kao da mi svet viče, izađi, moraš da iskoristiš dan, moraš da budeš produktivna. Tačno to. Sunce kao da nosi neku obavezu sa sobom, a ovakvi, sivi, oblačni dani, oni su kao neki tihi zagrljaj. Daju ti dozvolu da usporiš, da ne radiš ništa. Da ne radiš apsolutno ništa. I to je ono što mi se sviđa. Ušuškaš se, uzmeš knjigu koju mesecima planiraš da pročitaš ili jednostavno gledaš kroz prozor. Da li misliš da su ljudi danas zaboravili kako se gleda kroz prozor? Kakvo pitanje. Mislim da jesu. Svi gledamo u ekrane, u telefone, u televizore, u monitore na poslu. Prozori su postali samo staklo kroz koje proveravamo da li nam treba jakna pre nego što izletimo napolje. A zapravo, posmatranje vremena je najstarija ljudska navika. Pre nego što smo imali sve ove ekrane, ljudi su sedeli na terasama, na tremovima i samo gledali kako se skupljaju oblaci. U tome ima nečeg duboko umirujućeg, nečeg što te vraća u sadašnji trenutak. Vraćate u tvoje telo. Znaš onaj osjećaj pred oluju, kad vazduh postane težak, kad se promeni pritisak. Čak i ako si u zatvorenoj sobi, tvoje telo osjeti da se napolju nešto dešava. Priroda te podsjeća da si i ti njen deo, bez obzira na to koliko betona i zidova si podigao oko sebe. I zato volim kad pada kiša. Sve one obaveze, trčanje po gradu, sastanci, sve se to nekako odloži. Kiša je kao neka pauza koju nam priroda nametne. Znaš, pre nego što smo počeli da snimamo, pomenula sam ti ono moje sećanje, kad sam bila mala i gledala kišu kroz prozor. Da, to me odmah podsjetilo na nešto. Kiša i onaj specifičan miris mokre zemlje. Taj miris čak ima i svoje ime, zar ne? Da, petrikor. Ta reč mi uvek zvuči tako magično. Miris kiše koja pada na suvu zemlju posle dugog, toplog perioda. Eto vidiš, postoji i naučno ime za taj osjećaj. Kad smo bili deca, nismo bežali od kiše. Nismo razmišljali o tome da li će nam se pokvasiti cipele ili pokvariti frizura. Samo bismo izašli, u kabanicama ili bez njih, i skakali po barama. Skakanje po barama. Bože, kad si poslednji put namerno stao u baru? Mislim da je prošlo bar 20 godina. Sada kad vidim baru, pravim cele akrobacije na ulici samo da je zaobiđem. Isto. Postali smo tako praktični, tako odrasli i uštogljeni. A kad si dete, bara je čitav novi svet, ogledalo neba pravo tu na asfaltu. Znaš šta mi je još fascinantno kod vremena? Kako potpuno menja izgled grada u kom živimo. Kad padne neka teška jesenja kiša i navuku se tamni sivi oblaci, ove naše zgrade nekako dobiju taj dramatičan, skoro gotički izgled, kao da nisu od običnog betona, nego kao da su izašle sa neke stare, moćne slike.
O, apsolutno se slažem. A onda kad posle te iste kiše grane sunce, svetlost se preliva preko mokrih ulica i fasada, sve deluje tako čisto, osveženo, okupano. Bukvalno kao da je ceo grad upravo udahnuo punim plućima. A kad smo kod godišnjih doba i tih vizuelnih promena, koje tebi nosi najviše uspomena? Znam da sam ja rekla da je jesen najiskrenija, ali šta je sa tobom? Zima. Definitivno zima. Onaj specifičan miris oštrog, hladnog vazduha. Kad udahneš, a vazduh te reže po licu. I onaj miris dima iz dimnjaka o kom smo pričali malo pre. To me momentalno vrati u kuću mojih bake i deke. Zima ima tu neverovatnu moć da nas povuče unutra. Ne samo fizički u kuće, nego i emotivno u nas same. Kad sve prekrije sneg, primeti kako svet oko nas utifne. Taj debeli sneg deluje kao neka ogromna zvučna izolacija za celu planetu. Ta tišina je nestvarna. Izađeš uveče, pada sneg, ulične svetiljke bacaju onu meku, žućkastu svetlost i nema buke automobila, nema gradske žurbe, samo tvoji koraci. I ono čuveno škrip, škrip. To škripanje snega po čizmama je jedan od najlepših zvukova na svetu. To je pravi ritam zime. A šta je sa letom? Leto ima potpuno drugačiji tempo. Leto je glasno, živo. Leto je sloboda. Dugi dani, tople noći. Sećam se kad smo bili tinejdžeri, te letnje noći su izgledale kao da traju večno. Sedeli bismo na klupama do kasno u noć, pričali o svemu i ni o čemu. Samo osjetiš topao vetar na licu i misliš da je ceo svet tvoj. Da, leti kao da vreme uspori na neki drugačiji način. Nije to ono zimsko, umirujuće i tiho usporavanje, nego kao da se dani razvuku od toplote, kao da imaš beskrajno mnogo vremena za sve. I vidiš, sve te najdraže uspomene su tako čvrsto vezane za to kakvo je vreme tada bilo. Zato sam ti rekla da mi nekad nedostaje samo taj osjećaj, a ne konkretno mesto. Nedostaje mi taj specifičan letnji vetar ili ta savršena zimska tišina. Znaš, to što si malo pre rekao, da ti nedostaje osjećaj, a ne mesto. To me dovodi do nečega o čemu često razmišljam, o našem unutrašnjem vremenu. Unutrašnje vreme? Da. Ponekad pljušti kiša unutra, iako je napolju savršeno sunčan dan. Upravo to. A živimo u svetu koji od nas zahteva da uvek budemo sunčani, da uvek budemo produktivni i nasmejani, uvek u pokretu. Taj kult produktivnosti je neverovatan. Ako sedneš i ne radiš ništa pola sata, odmah se javi griža savesti. Mozak ti govori, mogao si da odgovoriš na onaj mail, mogao si da opereš sudove, mogao si. Mogao si da naučiš nešto novo, da pročitaš nešto korisno i zato je nama loše vreme napolju zapravo olakšanje. To je naš alibi, savršen izgovor. Ne mogu napolju, pada kiša, ne mogu ništa da obavim. Zar nije tužno što nam je potrebna dozvola sa neba da bismo jednostavno seli i disali? Zaboravili smo kako se samo postoji. Apsolutno. Znaš kako Italijani kažu? Dolce far niente, slatkoća ničeg ne rađanja. Kod nas toga nema. Kod nas postoji samo ništa ne radim i pod neverovatnim sam stresom zbog toga. Živa istina. Ali kako to da promenimo? Kako da se pomirimo sa tim da ne moramo stalno nešto da stvaramo? Možda tako što ćemo shvatiti da smo i mi priroda, imamo svoja godišnja doba. Ne možeš da cvetaš cele godine. Nijedna biljka to ne radi. Zima je neophodna da bi se drvo odmorilo, da bi skupilo snagu pod zemljom. To je prelepa misao. Mi od sebe zahtevamo večito leto, a zapravo, ako pogledaš oko sebe, čak i onaj najtvrđi beton, one masivne, sive, brutalističke zgrade koje imamo po gradu, čak se i one menjaju kad padne kiša. Beton potamni, upije vodu, menja teksturu, reaguje na promenu. Eto, ako taj hladni, sivi beton može da reaguje na vreme, da se prilagodi, zašto mi mislimo da moramo uvek da budemo isti i nepromenjeni? Zato sledeći put kad padne magla, umjesto da se žalimo kako se ništa ne vidi, možda treba da je iskoristimo. Magla je fascinantna.
Ona ti doslovno suzi vidik na samo nekoliko metara oko tebe. Fizički te tera da prestaneš da gledaš daleko u budućnost, u daljinu, i da se fokusiraš samo na ono što je tačno ispred tebe. Tera te da budeš prisutan, da paziš na svaki korak. I da shvatiš da je ono što je ispred tebe, u tom trenutku, sasvim dovoljno. Znaš šta, Ana, mislim da je ovo savršenan trenutak da polako privodimo ovu našu laganu priču kraju. Da, vreme nam je proletelo, bukvalno i metaforično. Pre nego što se odjavimo, šta bi bio tvoj savjet? Kako da ljudi ponesu malo ovog našeg današnjeg mira sa sobom, bez obzira na to kakvo je vreme napolju? Moj jedini savjet je: prestanite da se borite protiv vremena, i onog napolju i onog unutra. Ako pada kiša, neka pada. Skuvajte taj čaj koji stalno odlažete. Ako ste umorni, odmorite. Ne mora svaki dan da bude remek delo. Ponekad je sasvim u redu da samo preživite dan. Jako mi se sviđa to kako si rekla. Ne mora svaki dan da bude remek delo. Ponekad je obična skica olovkom sasvim dovoljna. Skica je opuštena, ne mora da bude savršena, a opet je početak nečeg lepog. Daje ti slobodu da griješiš. Zato, dragi naši, sljedeći put kad pogledate kroz prozor, probajte da ne procenjujete vreme automatski kao dobro ili loše. Pokušajte da ga ne osuđujete. Samo ga posmatrajte. Dajte mu prostor da bude to što jeste. I dajte sebi prostor da budete to što jeste. Hvala vam beskrajno što ste odvojili svoje vreme da danas budete sa nama. Nadam se da smo vam bar malo usporili dan i doneli malo utehe. Bilo je pravo zadovoljstvo. Slušali ste podcast Lagana priča. Do sljedećeg susreta probajte da pronađete malo lepote u svakom danu. Dišite polako, budite blagi prema sebi i ne zaboravite da ponekad zastanete i samo pogledate u nebo. Čujemo se uskoro. Vidimo se.